Da, da. Da imaš oči, majke mi. Onakav da se još dobro stojeći si ostavno prešao. Zbog ovog... Strašno, maco, s konja na magaraca. Hipnotik. Ajde, gde je magaraca? Goco, legenda si. Pa ti trebam ja sad ovamo, trebam? Hoćeš šta? I Sloba, s konja svao na magaraca. A to tiho. A kad spadneš sa magarca na konja? Pa, s magarca na konja, onda si... Onda je bolje? Onda je bolje, tako je, ukolo tako. Ej, Slobice, Slobice. Nije tebi lako, jako se nesrećem. Samo ja mogu da to usrećem. Jako je nesrećem. Jako mi ga je žao. Ma drag! Dečko otišao u kurac. Borani. U orman. To će shvatiti tek kad bude izašao odavde. Reći će baš upravo ona luda Miljana. Sad jedno pola sata, sad. Gužva u saobraćaju. Reći će baš upravo ona luda Miljana. Za koga praviš? Pa, tu, ove tu, ove Miljana, ne znam. Tek kada izađe upašću veliku depresiju. Neću ako ima i za tebe. Ja ću ga bići u lazi, odneću mu banane. Odneću mu banane, Slobici moj. Pa ne. I reći ću Slobic. Polako, pomirat ćeš se s tijem sve će biti. Če meći hleb, Bane? Bane? Ne, oni brašno ga ništa. Pa daći ti brašno. Če sam gdje ste brašno? Jao, Slobice. Baš mi te žao. Da, ajde. Kad nemaš mozga... Hoćeš, a? Ajde. Stavimo dok se te dok tenstvo naraste za... Ajde da se neku ribu našao, ovaj. Nego dasku. Nigde dupeta. Nigde struka, nigde kuka, grudi. Ružba ko Akeš, Bože me oprosti. Moš pasat, Marko? Ušta si se zaljubio Bogu. A? Moš pasat? Dobro, nisi ni ti neki lepotan. A? Pa ima tamo negdje. Uzmi od... Čekaj ovako da imam. Bolje ona bela. Mora pola kile da ostaviš. Hleb, hleb. Anabela... Ovo mi onda dala to malo. Ovo mi to malo dala. Ne, ne. To i... A ti te odvore, moja draga. Konja na magrica da spadneš. Pa jebim ti ti takav život.